Posle Palme teško je govoriti, ali ajde da krenemo ovako. Dakle, danas je na dnevnom redu, između ostalog, izmene zakona o planiranju i izgradnji. Ja ću da iskoristim prisustvo gospođe Đedović i da... Gospođo Đedović, dobar dan. Ekološki ustanak je u ponedeljak bio u selu Mazgoš ili Mazgoš na lokalnom jeziku. To je opština Dimitrovgrad, to je pogranična zona. U pitanju je planirana izgradnja rudnika uglja. Nije veliki kao Bor i Majdanpek, mali je, ali je gadan. Gadan po životnu sredinu i po lokalnu zajednicu, po ljude koje tamo čuvaju koze, imaju svoju zemlju, gaje pčele, bave se poljoprivredom. I sad pričamo o zakonu, izmeni zakona o planiranju izgradnje, a vi znate, ja sam ja konkretan čovek. Evo imam i konkretan primer, ovo što držim u ruci je pismo o namerama između firme Vuković Benz iz Veternika u Novom Sadu, čiji ljudi u poslednjih nedelju dana obilaze teren i vrše pritisak na meštane, na kozare, na ovčare, na pčelare, da im prodaju svoju zemlju, svoju poljoprivrednu zemlju, on ima tu namenu, da bi se eksploatisala ugalj, da bi se otvorio rudnik koga nema u prostornom planu. I kako to obično biva, nikog ne obaveštava, nego se pravi dil između predsednika opštine Dimitrovgrada, Vladica, ne znam kako se čovek preziva, nije ni važno, lepo se oni dogovore, naprave sebi matematiku i krene, prvo ide pismo o namerama, ono što je sad sledeće u toku, jeste licitacija za zakup zemljišta. A ono što će sledeće biti na dnevnom redu, to jest u ovom postupku, jeste prenamena zemljišta, to jest ono što je njiva, treba da postane trovačnica, to jest rudnik. I sad ja vas pitam, gospodine Vesiću, pošto ovde nisu samo u pitanju zgrade, već u pitanju, ovaj zakon se odnosi i na rudnike. Po kom to zakonu se vrši kad neko želi da otvori rudnik, procedura, po kom zakonu se dobija dozvola za istražne radnje, po kom zakonu se vrši prenamena zemljišta? Znam da postoji uredba. Znam da postoji sve. Ali zar nije logično da ako tamo treba bude rudnik, da to stoji u nekakvim planskim aktima? Nema ga. Ali zato su tu ovi Vukovići, ekipica iz Novog Sada, koja je bila više puta hapšena, između ostalog 2018. godine, ako se ne varam, zbog šverca 520 tona goriva. Ljudi se lepo bave benzinom, imaju svoj biznis. Dakle, ta ekipa vršla gore po selu Mazgoš i pritiska ljude, zovu ih noću telefonima, idu po terenu i to smo već viđali 1000 puta. To je država u kojoj živimo. To je država u kojoj ste vi, gospodine Vesiću, trenutno na poziciji ministra za građevinarstvo, a pokazali ste kakav ste talenat za građevinarstvo. Vi ste, recimo, mrtvi ladni dozvolili da se oaza nadomak Beograda, Reva, zatrpa šutom, jer vama je samo gradnja u pitanju. A vrlo ste talentovni, niste umeli kocke da posložite na Trgu Republike i baš vas briga i za zelenu agendu i za te vaše zelene pametne zgrade o kojima sad ovde prosipate neku zelenu maglu, vas zanima samo novac i tu vašu ekipu koja gradi od Millennium tima, koja gradi male hidroelektrane, tu su naravno kumovi, ovi drogirani što lupaju besna kola za koje ne važe nikakvi zakoni, a zato kad se neko pobuni protiv Aleksandra Vučića i napiše nešto loše, to jest protiv njega na Facebooku, završi u zatvoru ili ostane bez posla. I ono juče čemu smo prisustvovali, ona farsa od nekakvog javnog slušanja, javnih rasprava, dan nakon zakazivanja, dan pred zakazivanja ove sednice, u vreme kad se
sastaje prvi put i osniva anketni odbor. Sve to je jedna farsa koju prisustujemo, kao i ova ovde sednica. Vi ste rešili da zgurate po vašem starom dobrom običaju 30 tačaka, bubnete na dnevni red i rokaj. Baš vas briga. A to smo navikli. I da treba budem srećan što sad imam prava da govorim, što me niste udaljili sa sednice, gospodine Orliću. Evo, ovaj Zuk Orlić, vaš zamenik, mi preti kad dođe na vaše mesto. Ja sam duboko razočaran, gospodine Orliću. Ja sam mislio da ste vi sposobni da poštujete svoje odluke. Ali vi očigledno niste sposobni da poštujete odluke koje sami donesete. I molim vas, sledeći put, kad hoćete da me udaljite odavde, pozovite ove momke iz obezbeđenja i poštujte odluke koje ste sami doneli. Malo pre... Jeste zato dolazili da me zamolite da ipak uradimo drugačije? Gospodin Siniša Mali, pa ste zato što insistirate da se to sprovodi najtvrđe moguće. Slušam vas ovde mesecima, prepucavate se sa žutima. A ipak nije zbog toga. Ovaj bio vamo pa preleteo. U vaše vreme bilo ono, u vaše vreme bilo ovo. Treba da znate, gospodo, da postoje ovde narodni poslanici koji nikad nisu bili ni u kakvoj vlasti. I uvek se osjećam loše i ranije dok nisam bio ovde i kad sam gledao preko televizije. Čoveče, vi se skrljate 30 godina oko toga gde ste sve bili. A bili ste svi sa svima i svako sa svakim. A gospodin Siniša Mali, a to je najslikovitiji primer, kaže vi ste upropastili, bivša vlast, upropastila ne znam koliko preduzeća u privatizaciji, ostalo pola miliona ljudi na ulici, a on čovjek bio direktor agencije za privatizaciju. Znate koja je to travestija politička u kojoj, i ta igranka u kojoj ste vi ovde nametnuli. Evo gospođa Nataša Jovanović. Ja kad vas gledam, ja se vratim u detinjstvo koje nije bilo sretno od kad ste se vi pojavili. I 30 godina smo došli dotle da narod mora da strepi da će da mu dođe neki Vukotić, gospođo Đedović, ili neki vaš strateški pajtos, tipa Rio Tinto, tipa Dandi, i da ga otera sa svoje njive od koje živi. I to što se dešava na Kosovu, to ću ponoviti, to se trenutno dešava ljudima na Homolju. Taj scenariju je predviđen za meštane Stare planine, konkretno sela Mazgoš. I evo, gospođo Đedović, vi odbijate uporno da dođete na odbor za zaštitu životne sredine. Pozivam vas da sledeći put budete tu, jer tamo vam je mesto, i nemojte se vadite na nekakve većine, manjine, a ne bi bilo loše da evo sad nađete vremena i vi, gospodine Vesiću, da odete na bugarsku granicu u istoimeno selo, pa da pogledate te ljude u oči. Da mi objasnite po kom to zakonu, evo novi zakon, izmene i dopune o planiranju izgradnji, je dozvoljeno da nekakav tajkun koji je sebi napravio matematiku da strpa sebi lovu u džep, ljude otera sa te zemlje, zbog kakvog i čijeg interesa. Gde je tu javni interes? Kad pitam predsednika opštine, čekaj čoveč, imaš ti to u prostornom planu? Pojma nema. Da li je čuo za studiju procene utice na životnu sredinu? Pojma nemam. A šta je tu dobro za građane i meštane tog sela i za građane Dimitrovgrada? Takođe pojma nema. A znate za koga je to dobro? Za njega je Zovog Vukovića i takve slične, koji su napravili sebi računicu da zgrnu milione i baš ih briga i za poljoprivredu, i za koze, i za pčele, i za narod. Tako da vas molim da mi objasnite, molim vas, po kom to zakonu, evo sad pričamo o planiranju izgradnji, će ovaj rudnik biti otvoren, a budite sigurni da neće, jer tamo ima ljudi koji su spremni da svoju njivu, svoj potok brane isto onako kako smo i branili naše reke na Staroj planini. Isto onako kako smo, gospodine Vesiću, branili Revu. Sećate se kako je prošlo to sve zajedno? Je li odgovarao neko ikad za to? Da li u ovoj zemlji ikad, bre, odgovarao neko za pljačku? Jer iza svega ovoga, vaših izmena i dopuna zakona, vaših svih priča o nekakvom napretku, stoji samo jedna reč, a to je epska pljačka sopstvenog naroda.